Najviše od toga svega sam Bojana Matić. Da, Boja je skraćena od mog imena. Badu je u stvari od Erike Badu i njene interpretacije baduizma. Volim Stari grad. Prija mi baš, da. Posljednje vreme živim tamo i baš mi prija. I volim da odem na Dunav. Nema toga. Mora da ti bude dan, iako ti nije dan. Ostaviš sve kod kuće i van pozorišta, uđeš u svoju crkvu i nastaviš u drugom svetu da živiš. Mi moramo da napravimo iluziju gledaocima. Maskiraš se, našminkaš se i ti potpuno odeš dalje. Bolje. Pa ne kajem se za stvari koje sam već uradila. Uvek može bolje. Ali šta bi bilo kad bi bilo, to ne radi. Pa Michael Jackson da je živ. Prvenstveno, a da sam imala priliku da negde polu-ostvarim san. Igrala sam tribute to Michael Jackson koncert u Londonu. Jako bih voljela da radim sa Ohad Naharinom. On je koreograf i bio je umetnički direktor dosta dugo godina Bačeva Dance Company iz Tel Aviva. Treba da je disciplinovan. Pa sve ovo što sam spomenula do sada sa ljudima sa kojim bih voljela da sarađujem, malo više da se posvetim stvaranju muzike i filmu. Od loših, to jest zlih i dobrih učitelja koje nam život donese. Vodu uglavnom. Obožavam vodu. Naravno da ima veze sa karakterom. Odlično. Volim da čuvam tajnu, to je nešto posebno. Sviđa mi se što ima sve više biciklista i nadala sam se da će ljudi u stvari samim tim da postanu svesni nas. Pa ja želim da napišem jednu biografiju o mojim bliskom prijatelju, tako da možda bi to bilo dobro da on napiše o meni. Jovan Milanović. Doktor Jovan Milanović. Na Havajima. Posljednje što mi se baš dopada, nešto što sam otkrila, je Lucien Yakuza iz Belgije. Žene treba da dođu kod mene na trening jer sam ja osmislila trening koji je namenjen isključivo ženama i devojkama, naravno, bez obzira koje su godište i u kojoj su formi. Zato treba da dođu kod mene. Da, inspirisan je baletom i svim vežbama i plesom koje sam do sada u životu imala prilike da iskusim. Pišite mi na Instagram stranicu Femme Fatale trening.